Pa sigurno bi bila samopouzdanija. I nekako sigurno bi bila sigurnija u sebe, nekako to sigurno, ali mislim da ne bi bila ono baš toliko sjebana da su ostali živi, ali mislim da bi bila sjebana isto kao, ali na neki drugi način. Mislim, nije to depra, to je tako kak je bilo. Znači, kad sam imala 17, ostala sam bez tate i onda sa 4 godine kasnije sam ostala bez mame. Tek smo se počeli ono kužiti, u stvari. On me ful kuže, evo kad smo o onom kuženju pričali danas, kao on me ful kužio, da. I ful smo ono, baš smo mogli o svemu pričati uvijek. I bili smo slični dosta onako u nekim stvarima. E, jel si, ja mogu smuti napraviti? Ajde. Mogu, ajde. Često puta mi je ono, mislim, nekako žao kako se bavim fotografijom, što ih ne mogu dokumentirati. Definitivno bi to bile lude fotke, oni bi pristali na sve i svašta, ono. Jer su bili ono ludi oboje. Tak da bi to bilo sigurno inscenirane fotke, ja bi njih ono oblačila, ne znam šta, to je bilo ludnica, ono. To bi bilo ono, predobro. Ne znam, općenito ne volim te rastanke emotivne, to mi je onako, kao teško mi je to. Tu živim ja. Sama. To nekako, kada počnem nešto raditi, onda ta samoća kao da nestane. Ali ako se udubim previše u svoje misli, onda idem fakat daleko, ono. Mogu otići fakat jako daleko. I onda se zbediram. I onda klasika, ne? Plakanje i tak to. I zašla sam iz odnosa u kojem sam bila 8 godina. I ovaj... I to je meni jedna jako draga osoba, ali sa kojom trenutačno ne funkcionira i ne funkcionira već duže vremena. Mislim da mi se događa to da tražim u odnosima ono što bi možda trebala dobiti od roditelja i da tražim previše onda od osobe, u stvari ne. I da mi se to... Zato što nisam dobila nešto što sam trebala dobiti pod normalno, kao tražim to od nekoga ko mi to stvari nije dužan dati. Se najviše bojim, kad kažem da mi strah, strah mi tog nekad. Kao, hoću li uspjeti proći kroz otu, hoću li, kak će se to manifestirati, hoću li ja to uspjeti, kak ću ja to, kao, kak ću ja sve te emocije prebroditi, kak ću ja proći kroz to, kao. I zato se ja na neki način bojim te samoće, jer onda dođem, ono, jednostavno ostajem sama sa sobom i kao moram pričati sama sa sobom. I to je zastrašujuće nekad, jednostavno. Fakat. Puno ljudi te poznaje, ali malo ljudi te kuži, u stvari, ne. Ovo je Roko, moj prijatelj iz srednje škole. Znači, mi smo već prijatelji jedno 13 godina i jako sam ponosna na to prijateljstvo. Jer se nismo nikada posvađali skoro, nikada skoro. Tako uvijek da, me spasi i ja joj padnem u naručje. To je to. Pa ne znam, sreća je kad si ono... Kad radiš ono što voliš i... I kad imaš neko ko te voli i kog ti voliš. Dakle, tako jednostavno stvari kao... A tako komplicirano za naći, jebote, ono. Ni ne znam da si preživio, preživiš, ne znam, ne mogu to pisat kao...